Las cámaras de 24 horas han vivido una jornada con algunos personajes que solo pueden encontrarse en lo que podría definirse como la corte de Jesús Gil. Uno de ellos es Slobodan Petrovic, millonario de origen yugoslavo que acaba de comprar el club de fútbol Marbella. Bravo, bravo. Bravo, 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 bravo. Gol, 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 gol. Bravo, bravo. Bravo, Luca, bravo. Bravo, Luca. Io tengo invitación para un grande fiesta in Ibiza. Este es el yate del último millonario que ha desembarcado en Marbella. Slobodan Petrovic, futbolista y músico pop en la Yugoslavia de Tito, abandonó su país hace 12 años para hacer fortuna. Epa, Bobane Petroviću, kako si mi mesto namenio za susret? Dobrodošli. Pravo iznenađenje. Ovo je još interna B klinika. Ja ne znam da li se još ovdje zove interna B klinika. Ovo je to dvorište poznato. Interna B klinika. Ovo je moj prozor ovdje. Mislim, moj prozor. Prvi 7 godina sam živeo tu. I često kad bih htjela da se igram kao mali, sam skakao kroz prozor. Zašto pre budem sa drugima, kao jer ako idem oko zgrade, onda izgubim čitavih 10 minuta od igre. A zamisli kakav je to početak emisije. Ako treba da predstavljam gledalcima na početku emisije, ja bi u vreme današnje trebalo da kažem uspešan poslovni čovek koji živi u Londonu i u Marbelji, koji leti privatnim avionima, a u Beogradu ostao upamćen kao ikona najboljih zabava ondašnjeg Beograda s omiljenom izrekom ne dam da nas pojedu džukci. Čovek koji je ostao upamćen po najluđim beogradskim žurkama, po pločama koje su donele neke sasvim novi zvuk i koji je potom nestao. Kad dođeš u Beograd, jel te se sećaju ljudi? Sećaju se. Bilo je tu ludila, uvek pozitivne energije. Ali zamislio, dakle, je ta pozitivna energija kao proistekla, da kažem. Ovo je bio ono kao, rekli bismo, Twilight Zone. I kao, i snimamo ga sad u sumrak, kao gavran je ono, graču, mrak, sivilo, a? Potpuno sivilo. I sad, kao verovatno živeći u ovom ovde miljevu, sam bežeći od svega toga krenuo da pravim nešto što bi moglo da bude mnogo veselije, lepše, optimističnije. Dobra, kako to da se žive u bolnici? Deda mi je bio domar, Radosav Gavrilović, moj veliki idol. Jer, pored toga što je popravljio i bio, ajde da kažemo, niži sloj ili vrlo niski sloj stanovništva, on je sebi mogao da priušti, recimo, to da ide na konjske trke, u lov. Potpuno jedan onako otkačen tip je bio. I, bilo je tu igara svakakvih. Ja sam ti pričao, recimo, pripremi ono kad si me zvala da ću možda da ispričam jednu onako surovu priču. Ali moram da ispričam, jer to je bio taj život. To su 60-te, jel, Beograd? To je 56-ta, 7-ta, pa nisam ja baš tako mlad. Kako je htjela da me podmladi. Uglavnom, recimo, kao igra je bila, pošto smo se igrali one tapke i sve što smo imali u životu su bile one sličice sa šibica. Poker Španijer, irski seter, ne znam, nemački ovčar, idi mi, dođi mi, pa onda menjamo te sličice ili igramo tapke. Klikeri, naravno. Međutim, svojim sličicama je bila jedna priča koja je onako možda deluje poražavajuća, ali je bila istinita. U momentu kad kao umre neku bogdanu dušu prosti na ovoj klinici, a to se dešava 3-4 puta u toku dana, onda ga nosilima skroz okolo na kolicima guraju, da bi došao do ovde gde onda ga upakuju na kola neka. A mi kao sad se kladimo, vrlo surovo, kao u dve sličice, u tri sličice. Pa obično se kladimo tad u one koje su najređe, koje kao... I kao idu, i šta je bila igra ili u Idurma?
ja kažem muško, on kaže žensko. Onda trčimo za tim nosilima, kao otvaramo čaršaf i gledamo, ako je muško, ja sam dobio sličice, ako je žensko, on. Katastrofa. Možda zamisliš igru, a? Tu malo dalje, evo, 100 metara odavde, ta poznata Jatagan Mala bila. Ajme na dole, ajde, možemo da pričamo. Hoćeš, idemo na dole. Pa da, pričamo i šetamo. Tu je bilo ovaj, svega i svačega, to je Jatagan Mala. A ono što mi je najviše kao ostalo u sećanju je bilo neko sankanje zimi, kad su još postojale ove zime sa snegom. I ove, ta ulica koja ide na dole, koja je vrlo strma i verovatno najbolje u Beogradu za sankanje, je mamila ovako jedno 50-60 klinaca koji su bili ne hrabri, nego potpuno ludi i ne znam ni ja šta još. Tako da bi mi išli tim sankama, izletali dole na tada ne baš tako prometnu Franche de Perea, koji je sad onaj autoput, jel? I onda ko ima sreće da podleti, da izleti na drugu stranu ulice, ispod kamiona ili pre kamiona neko koji naiđe. Boga mi, bilo je tu jedno, dva druga naša koji su, ovaj, nažalost, Bog da im došlo prosti mnogo mladi i otišli sa ovog sveta. Međutim, to nas nije sprečilo. Pa su na kraju onda baš zbog te ulice izmislili mreže, one koje nas su zaštitili, kao kad se već sankamo, onda bar da nas sačuvaju te živote. Znači, jesi u to vreme kad ste igrali taj ruski rulet, dok ste se sankali i te surove igre menjanja sličica, ikada zamišljao da će tvoj život ići u ovom pravcu? Ma ne. Prvo u tom momentu je bilo najvažnije da ovaj, pokupim par koker španijera koji su bili vrlo retki. Tako da nisam imao preča posla nego da se bavim time. A ovaj, drugo, ko bi rekao odavde da je naš ono kao... Mislim, meni su roditelji bili ono, sportisti pa onda radili na DIF-u i postali eventualni profesori na tom fakultetu. Međutim, taj početak ovde je stvarno bio surov. Kažem, ovde smo spavali u dve sobe, nas, ja, sestra, tata, mama, baba, deda, ujak i njegova žena. Osam u dve sobe. Tu je bila i kujna, šporet, na ugalj. Pa mislim, ono kao potpuna katastrofa je kao bila sad i do ovog gledajući tad je sve bilo okej. Okay. Kupanje jednom nedeljno u onom koritu nekom, znaš, zagreje se voda. A deda kao domar iz Darosave, ne, da, iz Darosave, baba iz Bukovika, kod Aranđelovca, su ceo kraj primali ovde, kogod bi dobio neku tuberkulozu ili nešto, krao je, nema bolji za krlja, noću ovde, nema spavanja i ja mislim da sam i pre rođenja dobio jedno 7-8 teških bolesti, razumeš, koje posle su verovatno služile kao ovaj, kao imunološki su ovde delovale i onda nisam kasnije dobio te iste bolesti koje su ovi donosili. Međutim, kažem, deda je pomagao, mi smo svi kao to razumeli i ovaj, šta sam imao da razumem. Glavno, dešalo se bude po 4-5 bolesnika teških za po jednu noć. A ujutru ide ono kao promjena. Ovi odlaze, ovi dolaze. I tu je deda bio veliki čovjek jer je stvarno pomagao. Pola te šumadije ovde bilo verovatno kod nas u tom stančiću. Evo, to je ta nizbrdica. Koja je stvarno bogom dana bila za sanke. I kad se stušti dole ono kao u tu Franche de Perea, a ovde još mi odzvanjaju onako glasovi dece kao guraj, guraj, znaš, kao da što brže dobijem ubrzanje do one velike padine tamo. Evo sad mi odzvanjaju, guraj! Šta guraj? Guraj što pre da podletimo pod kamion. Pa što ne pada sneg pa da probaš još jedan pod... Da. Pa boli mi ne bi sad. Ne bi ono. Jesi postao prezni s godinama? Porodica, čerke. Definitivno se promenio neke stvari. Ono, koliko su ti deca? Ana, Darija i Monika. 25, 19 i 10. I moja supruga Butka. Svi oni su, evo sad se javno zahvaljujem. Ovaj, super, sve one su super jer su ovaj, mi uvijek pružile utočište neophodno posle svih mojih ludila, znači nikad me nisu ono odbacile, neko bi to
odavno sasekao već i... A mora biti da je bilo teško preživeti sve tvoje projekte, kako bi rekli pevači. Ihi. Jel? Ihi. A koje godine si otišao u inostranstvo? Zamisli, ja sam odavde otišao tako što smo prodali diskoteku, ja i moj drug Brio. I onda smo, kao se to nešto love, kao ja sam hteo da nešto kao uradim, a nisam znao šta bih. Ono što mi je malko smetalo ovde je bilo što sam morao da pričam sa nekim ljudima o nekim stvarima koje mene potpuno nisu interesuje. Jedino što je stvarno zaiskrilo u mojim mislima kao uspeh u životu je da nikad nisam zavisio ni od koga, nisam bio član jedne partije, to svi kažu. Niti sam ikad bio zaposlen, to jest nisam radio za ni za koga, bio sam zaposlen, samo sebe sam zapošljavao 24 sata dnevno, od kad znam za sebe. Tako da, u principu, trgovanje metalima koje je kao došlo, kao ono grom iz vedra neba, je bila prva ta neka delatnost koja se sticajem okolnosti tu negde kao izodigravala i onda je krenulo kao posle i sa shippingom i sa financijama i ne znam ja s čim. Uglavnom nije bilo loše, ni to iskustvo. Ali sam uvijek bio uz muziku, uvijek je bilo tu, neko kaže ono, rock'n'roll, za mene to kao funk and R&B, a i rock'n'roll. Uvijek je bilo dobrih zabava i ludila. A kako su se ludile zabave uklapale u taj imidž poslovnog čoveka? Možeš zamisliš ko surače do ovde i dolazi sad kao delegacija iz Sovjetskog saveza ondašnjeg, ono kao komsomolci, pa onda komunisti i kao potpuno ono kao zaulareni. I sad dolazi kod mene u kancelariju na Kipru. A ja imam onako, imao sam par nekih lepih sekretarica, jer kao, neću da budem muški šovinista, ali kao baš su poboljšavale atmosferu u kojoj bi ja onda kao stvarao. A imao sam i nekoliko onih lutki strašnih, koje su kao da bi dopunio taj broj živih sekretarica, imao sam jedno pet ovih lutki sekretarica, koje kao vataju beleške kod mog stola. Redovno ih je preslačila ova glavna sekretarica, pa su bili ljubomorni. Svaki 7 dana su ove lutke menjale, a ove ne menjaju po mesec dana ove dizajnerske ove haljine, suknje. I onda dođu ovi koji kao iz Orsko-Halilovskog kombinata da mi prodaju stalj i kao potpisujemo ugovor. Znači on ulazi, ono trešti muziku, niko ne čuje ništa. Šta ima i da čuje, oni su došli tu onako da posete stranu zemlju, jer se znalo već šta se prodaje, šta se kupuje. I uđu i onda kao, pošto ona ima uvijek mini suknju, ta neka moja, nazovi sekretarica, u stvari je lutka, a on pa ne gleda, znaš, kao, good evening, znaš, ali ne smije gledati, ima mnogo kratku suknju. Muzika trešti, potpisuje se ugovor. A direktor ima veliku kosu. Uf, da, ovdje imam, sad sam hip-hop jedan. Da. I onda, kako su usledile ono, selidbe, tost, Kipra, London? No, Kipar je ono kao, kad me udarila kao ta neka nazovi velika lova po glavi, onda je kao, logično bilo samo da se ono kao negde evakuišem, jer definitivno je ono kao svet zvao. A što znači udarila velika lova? Pa udarila, znaš, ti radiš 24 sata i onda kao naslediš od ujaka, kao baš si sposoban, strašan biznismen i kao naslediš od ujaka iz Amerike, ne znam ja, 4 zgrade na Manhattanu. Pa nešto slično meni dogodilo. Ja nisam nasledio, ali kao radio, kao zarađivo dobro. Bilo je tu Rolls-eva i pre, ne znam, kao. Ali onda u jednom momentu je naišlo jedno 3-4 transakcije s nekim bankama i kao neke male komisije se pretvorilo u neku veliku lovu koju ja nikad nisam ni sanjao. Ali sam uspeo to srpski rečeno brzo da sa oproštenjem spičkam, pa ti možeš ovdje i sečeš ako hoćeš, ali to je dobar izraz, baš se tako to kaže. Nekako je Beograd. Tako da sad polagano gledam kad će penzija i ja. A Ćale je plaćao, znaš, sve vreme je tajno plaćao socijalno osiguranje
i zdravstveno osiguranje kod Žike Ajdačića u udruženju muzičara. Aha. Svu lovu koju imam ja onako nešto poslao, on je deo kao redovno dvaje. Zlu ne trebalo, razumeš. I kao evo sad, mi nudi... Bićeš penzioner preko udruženja muzičara. Pa ja, fenomenalno. Je li tako? Viš kako je tata pametno razmišlja i rastira? Strašan je, ali daj Bože da mu se ne ostvari ta želja da padnem na penziju. Dobra, pre nego što krenemo na drugo mesto, koja se... Kako čovek može toliko para da uspe da potraši za života? Na šta? Uf. Šta ti je odgovor? Šampanjac za celu diskoteku u Pači na Ibici, recimo. $200,000 račun, eto tako. Ma ne, ja sam bio uvek ono, kao za mene nije ovo bilo nikad. Kako odavde, ovo sad o čemu pričamo, može da se poveže sa nekom velikom ovo, nikad. I ko bi to sačuvao? Znaš, ti moraš da si rastao u miljeu kao velike love, pa kao na kašikicu ovo, na kašikicu ono, uvek nešto kao kontrola računa. Kakav račun, kakve pare, znaš, ono, fiju. I sad sam slobodan opet. Kaže moj drug Brija, kaže ti si jedini koji otvoreno priča svima da je pukao sve. Mora da tu nešto nije u redu. Kaži... Mora da nisi pukao, nego lažeš, jel da, ti to rekao? Da, da, pa dobro, ne. Nego ovo radiš da ne bi tražili od tebe lovu, prijatelji, pa, iz Jatagan Male. Pa moguće, ne bi mogli mnogo da mi uzmu i da hoći. Ajde. Kao, idemo ka studiju. U Beogradu se sve promenilo, pa i klima, a? Boga mi, hladno je. Biće nazeba. A je ti lepo kad dođeš? Uf, najbolje. To znači da si bio nostalgičan na tim lepim mestima na kojima živiš? Potpuno, a naročito ovde. Pazi, ovde je potpuni haos. Ovde je bilo snimanje moje prve ploče Bolan. Tad su svi pričali Bolan, jer su mislili da ako Bolan ploča, da će i oni da imaju number one ko bijelo dugo. I ja uvatim i okrenem stvar na neki gradski trip kao urbani, kao neka kontrica pastirskom roku i upali. Pastirskom Evo, to je taj studio. Roku. Da. Pa mogu ti kažem da je definitivno bio samo pastirski rok. Onda kao ja dođem sa tim nekim urbanim tripom i kao skinemo ih sa svih top list. U cijeloj Jugoslaviji kao. Bivše Jugoslavije, kao number one, ta meteorologija koja, posjećamo da je čujemo, kad budemo masterovali sad malo ovo i to, jer mi izdaju taj to CD kompilaciju neku zajedno sa Romanom, držnjeni. Uglavnom, ovaj... Sa Romanom je... Rokanja, to pričaš. I koje je to izdanje, na petu? To je neko petu, šestu. Ide ono bootlegging, ono kao, ispod stola se čita. Ove, ali ta meteorologija je bila interesantna. Ja sam to kao napravio kao neku aluziju na političare koji su stalno ove, prognozirali nešto. Ali sam morao da ga zamotam jer bi bio, pogodio bi zatvor. I onda sam pričao o meteorolozima koji stalno prognoziraju sve pogrešno. Kako je to išlo kao melodija? Meteorolozi i meteorologija, zbog njih se nova boli zove vikend fobija. Da vidimo, ko ti čeka? Evo, sve si izorganizovao. Čeka me moj zet Saša Habić. Najveći producent u ovim prostorima, pa eto, kao vi, slučajno smo se sreli, nismo se dogovarali ni. Evo ti to je. Lako je tebi kad ti je Saša Habić, da eto, čao, čao. To je genije, genije. Definitivno genije. Pa ne bih mu ja dao sestru sa oženicom da nije number one. Kako da kažem? Da sam lečio svoj muzički kompleks sa time što sam dozvolio sestri da se uzve za najveći, za najvećeg producenta na ovim prostorima. Evo ti se. Ovdje snimaš, ovdje snimaš. Meteorolozi, meteorologija, bog ih se nova bole zove vikend fobija.
Čitala sam nedavno 2002. ili 3. Jovan Ćirilov pisao povodom izlaska, na primjer, 3. izdanja Rokanja. Da. Kako je to roman koji bi mogao da bude odlično dramatizovan i izveden u nekom pozorištu, kako je stilan, energičan i kako u stvari najbolje govori o autoru. I to još od nekog koga ja ne znam uopšte. Eto. 2002. neko je predložio da to bude pozorišna predstava. A kako je u stvari uopšte nastala knjiga? Pa ono kao... Nisam ono što da radim. Ma ne, u kafani nekoj smo sedeli u Smederevu. Dragoš Kalejić, volim dušu, prosti pokojni. I ovaj... Grada... Direktor književnih novina i kao... Dragoš kaže, daj, napiši neki roman, nešto, daj nam, kažu, u oskudici smo kao autentičnih romana i kao to tvoje neko ludilo, kao bi moglo eventualno da na neki način trasira put mladim generacijama. Ja rekao, može da ih odvede u sunovrat, eventualno, a ovo kao da trasira kao neke prave puteve, nikako. Međutim, kao nekoliko insistiranja i par insistiranja kasnije sednem i napravim to. Čak i Igor Mandić negde u Ninu napisao da smo kao u tom momentu, kao i ja, u stvari ne ja, nego Milan Danojlić i Boban Petrović, međaši savremene srpske proze u tom momentu. Makar i za moment nije loše da me grunuo u kombinaciju s takvim piscem, jer ja koji sam ja pa piscic. Međutim, kao nije bilo loše. I sad, ono što je najvažnije, primio sam se na to i sad kao bih ja da pišem još. I? I verovatno ću da napišem opet nešto. Pa sad je zanimljivo stvari nastava, kako tu ima autobiografskih elemenata. Ono što ti se posle dešavalo u životu je sasvim dobar roman. Pa jeste put. Čudan. Aha, aha. Apsolutno je čudan. Ono kao... U stvari, ja mislim da... Neko kaže svevišnji, ili ne znam ja, trasira naše puteve. Ali imam utisak da sam ja non-stop negde bio prisutan i onda uopšte nije čudno što mi se izodigravao sve što mi se... Jer kad nisi prisutan, kako će da se odigra? Nisam se plašio u datim momentima šta će biti ako ovo ili ako ono. I opet nisam ni siguran da je to kao neka prednost u odnosu na drugi. Jer i oni koji se malo plašili možda su ostali uskraćeni za moždani udar. Tako da... Mislim, bez toga si baš i mogao, ali sad, ali... Pa, zato i kažem, ko zna ko je šta, gde, kako, najbolje prošao. Prčasti noć uz pobre... E pa sad zvanično predstavi gledalcima svog kuma. To je moj kum i najbolji drug i šta god hoćeš, 100 godina već. Nije baš 100, ali od 10. godine. Aha. Pa nadalje. Da. A evo vidiš, evo kao, ja i Osa smo stanali ovde, u ovoj zgradi na prvom spratu. Znači, bili smo đaci koji stanali najbliže školi. Aha. I onda smo vrlo često to zaboravljali kao, pa smo u papučama išli u školu. I onda posle tako jedno 20 dana nas upozore, pa ti si u papučama, pa za, u papučama blizu smo. Uglavnom, tu na prvom spratu u ovoj zgradi su bili, ja mislim, prvi žurevi pravi koje sam ja napravio. I tu je stvarno ono kao bio red, ona lista čekanja kao ko će da dođe. A to se odigralo tako što su Kević i Ali imali neku vikend kuću. Umeđu vremenu su avanzovali od onog Jatagan Male i svega. Pa su napravili neku malu onaku udžericu neku negde na Umci. I onda oni kao odu preko vikenda i ne znaju otprilike šta će da se desi ovde. Počelo da se dešava vrlo rano, znači. Od 10. godine ja ukapiram, valjda su mi hormoni nešto brže krenuli da rade, razumeš? Ja ukapiram da je veliki što spraviti žureve, partije, iznošenje zvučnika na prozor kao i kao svi da čuju muziku, pa onda kao dođu svi. Tako da su ti partije bili kao ludilo. I u tom momentu, kao pošto mi pravi te partije, bilo je neko sviranje gitarice, Shadows i kao... Pa smo napravili neku grupu, kako smo se zvala grupa, dole u podrumu smo nešto kao vežbali. Body Carriers. Body Carriers. Nosači leševa. Da, inače krao od mene čizme, dođi kod moje sestre pa mi mazne čizme što sam ja kupio u Londonu, kad smo zajedno bili u Londonu, jer nas častili roditelji
jer smo maturirali. I mi karavelom u London ono, letimo i onda dođe, a ima broj veću nogu od mene, i onda dođe, ja mu ne dam čizme crvene, bordo, ono, ne znam, ja. I on dođe kod moje Ivane i kao, rekao mi, oca, daj mi ovo i uzmi, i naravno, ono, deformiše mi čizme. Prošlo je vreme i onda ima ona fenomenalna anegdota, vi ste držali neki kafić i ispred kafića dolazi, ja mislim, Vladan Lukić da se zvao, koji je bio zvezdin igrač veliki, pa je bio reprezentativac, odlično desno krilo i tako, ono, centar for. I s obzirom da je tu fudbalski klub Zemun imao prostorije i igralište i tako dalje, a on je tu negde ponikao iz ovih nižih liga i znao je sve te igrače koji on dođe. I ja idem iz rentakara, idem u kafić, i vidim stoji Lamborghini, ja mislim da je bio. Lamborghini, ja. Da, ne znam, da. 25-godišnjica. Sa onim vratima ovako dignutim, stoji auto na ulazu u moj kafić. Evo, ja ulazim unutra i on sedi i slušam kako priča ovim klincima naokolo. Kaže, kao dakle ti ovo? Kaže, gazda Bob mi je dao jer sam dao dva gola Realu u pripremnoj nekoj utakmici. Prema što su nabili smo Real. Počeo 4-2 je bilo i on kaže, dao sam dva gola Realu i gazda Bob mi je dao auto na poklon. I ovi gledaju njega koji igraju za današnjih, recimo, 500 evra, jel? A Vlada Lukić je dovoljno. I onda bio toliko, jel, popularan i dokazan igrač, jer koji je dobio Lamborghini sa vratima koje se diže ovako. Mislim, to i za mene bilo. Ne, gazda Bob, to je uvod u deo priče o kome nismo pričali. To je priča ti kao vlasnik fudbalskog kluba. Aha, pa dobro, evo tu mogu da se nadovežem. Ja mu stvarno poklonim taj auto u poluvremenu. Rekao, Vlado, gotovo, ja sam tvoj rob do kraja života, jer ja volim fudbal, ofanzivni. On dao ta dva gola, razbio ih. Šeki trener tamo, ne, poludeo, razumeš? I ja mu dam te ključe, on dođe uveče kod mene i kaže, ja mogu da idem kući? Pazi, gotovo, prvenstvo, u sred, sve. Ja mogu, ja kaže, da idem kući? Gde ideš kući? Pa kaže, moram ja da odvezem ovaj auto na Zvezdino, da ga nabijem tamo na šljaku i ovo. I ja sad razmišljam, evo, čovjek stvarno, ja sam njegov večni dužnik, razumeš, oduševio ceo stadion. Rekao, idi. On ode čovjek u sred prvenstva dve nedelje, razumeš, a ova cela španska štampa kaže, ovo je lud, je. Najboljeg igrača pustio u sred prvenstva da ide dve nedelje da se zeze. Ali to je bilo dobro. Pa dobro, a kako si rešio uopšte da kupiš ono? E, pa to mi je, znači, stalno lebdo u glavi. Fudbal, ludilo, šekularac, napadački fudbal, golovi. I koja je to godina? Ja sam kupio fudbalski klub Marbella 93. tako. I uspeo sam u procesu da tu spiskam, što bi rekao moj deda. Rado sam spiskao sam tu enormne pare. Na kupovinu fudbalera, na, ne znam, nija plate, na ludilo, na... Tatu si doveo? Tatu sam doveo, da, isto da bude kondicioni trener. Šeki moj, ono, kao... Samo sam mogu da ga sanjam, da ga dodirnem, kad ono, posle zajedno nisam zadatak. Dovozio sam, znam, na utakmice po 3-4 kamiona puna piva, napijem ceo stadion. Muzika trešti, razumeš, niko više nije znao ništa. Meni smeta kako igra levi bek, skočim i zaustavi se utakmice. Sudija stane dok ja instruišem ovo. I ovo kao krene da igra malo bolje i onda kao ponovo se svi predamo svojim porocima. I koliko je dugo to trajalo? Koliko je dugo trajala ta avantura fudbala? Trajala tamo dotle dok ovaj pokojni Jesus Hill gradonačelnik nije pomislio ili mu je neko servirao priču da ja koristim u stvari fudbal da bih se kandidovao protiv njega za izbore za načelnik, za gradonačelnik. Da, alkalde. I on popije tu priču, gde ja kao alkalde. On kao popije tu priču i krene da mi smešta, krene neke... Ne znam ja šta mi uradio, sve to mi je lako teži deo u životu bio. Jer mi je oteo nešto sa najviše volao, ali baš ono klasično nekom sudskom odlukom mi je oteo klub. Izgubio sam sve pare tu neke, kao idem i dođem, ali mi nije bilo žao. Jer sam, eto, bakar tih par godina uspeo da iskreiram klub koji igra ofanzivni fudbal, dobro zezanje, parti, muzika, nije mi bilo žao. Koliko je on bio lud za fudbalom,
to je bilo pre nego što je Zvezda postala prvak Evrope i ostali, on mene zove, igra su neka utakmica, međunarodna Zvezda igra s nekim, ne znam ja, naravno Španci to ne prenose, i on mene zove iz Španije, i onda ja gledam utakmicu jel, u Beogradu i 45 minuta njemu prenosim šta se dešava na ekranu, da. Onda imamo poluvreme pauzu, pa ponovo jel. I odslikao ono, a kako je ovaj, a gde onaj tamo, a kome je Dodo, daj priče bre, rekao, nemoj samo kod ko ima loptu, nego gde onaj, kao, mora da gleda i da mi priče ko je na levoj strani, ko je na desnoj, ono, kao, u razvoju. Pogleda, ko je, kako, dalje, ovaj, u razvoju. E, ali pre nego što pređemo na sledeće mesto, a verujem da će večeras biti i neka žurka, jel? Kako da ne? Ovde je ona najveća tajna koju ste krili godinama, kada je to zastavilo prestup. Evo je sad, otkrivena napokon javno, najveća tajna koju smo čuvali do dana današnjeg. Evo, tamo je bio kamion, evo, baš evo sad možemo da dođemo baš do tog mesta. Evo, tu je bio parkiran jedan kamion, ovaj, sa ciradom. Aha. I ono kao uvezan dobro. I mi smo ono kao ono radoznalo, znaš, kao i uvek, kao šta li ima u tom kamionu, kao, ide onako grupica, znaš, četvoro, petoro. Bila noć, ono, završena škola već. I kao očniramo ono, i vidimo neke kutije. Uđemo kao u kamion, počne otvaramo kutije, čokolade je. Pun kamion čokolade Toblerone i Milka čokolade. A kamion sa švajcarskom registracijom, verovatno uvoz neki, ja ne znam da li je tad bilo uvoza uopšte. Ne, ovo su sve stipove zgrade bile, tu su bile diplomate i verovatno za njih nešto... Pa ja ne znam, ili za neku diplomatsku prodavnicu, onu koja je postavila negde gore, ali uglavnom, varda nije bilo tada čokolada, mislim tih po prodavnicama, bar se ja ne sećam. Uglavnom, pogledamo čokolade, pogledamo se i padne odluka u magnovenju, gotovo. Ide evakuacija čokolade na sigurnije mesto. Iz kamiona smo iznosili, pa jedno 5-6 sati, ovde preko ulice je bio stari aerodrom, gde su ove zgrade, tu je bio stari aerodrom, pesak, neke bare i tako dalje. Znači, mi smo tu jedno 5-6 sati dobro kopali i zakopavali te kutije. Tako da smo uspeli da zakopamo, ja se sećam i dan danas, jedno 40 i nešto kutija, ne mogu se setim tačno, ali znam da je onaj broj 40. To su ovolike kutije bile, pune čokolada, pun taj kamiončić je bio. Mi smo to zakopali tu i mogu da ti kažem da je sutra bila i policija dolazila. Svi su ćutili, niko nije reč rekao. Počeli smo da koristimo tek posle 20 dana te čokolade. Znači, polagano smo dolazili dole, izvadimo po jednu kutiju, podelimo, nismo im bili cicije, svima smo davali, malo je počelo i svi su ćutali, niko nije, jer svi su teli jednu čokolade. Ako zucnu, odoše čokolade. Jel ti sad lakše kad si priznao? Jeste, evo. Idemo na sledeće mesto. Idemo. Super. Dobro večer, nešto od oružja imate. Dobro večer, torbicu izvedite, molim vas, šta je to? Nije dozvoljeno snimanje unutra, molim te, dečko. Dobro, magnite se, vrata. Dečko. Čigak, dobar si ti za dramsku sekciju. E, mnogo te je pohvalio, rekao je, ovo svoje ludilo prepoznajem samo kod Sergija Trifunovića. Da, rekao bilo da sam ja lud kao on. Ali ja sam gospodina slušao kad si imao 6 godina. Koje ste pesme, Boba, nasećaš? Ja sam ga imao, pa sećam se one, to je, s tim sam ga startao kad sam ga pitao, si ti još da peva meteorolozi, da. I ti si se toga setio? Da! A, šta mi je rekao, ti je bilo zabranjena pesma, kako se ti toga sećaš? Znaš što mi je rekao? Ne, nije bila zabranjena. To je ona bila koja je bila tajna. Weekend fobija. Da mi se nova bolest zove weekend fobija. Jesi vidio? Gledaj se. Ne znam, iz tog perioda života sećam se samo prve postave Partizana i sećam se toga. I te dve pesme. Jesi vidio? On je najveća urbana legenda Beograda. Ja to znam. Meni kad je Viklo rekao dođi u Bele Poko, oće Boban Petrović da te pozna, je rekao Boban Petrović. Kao da, preko jebate. To stvarno moram da pozna. I ti si došao na vremene u tebe. Ja sam došao na vremene. Pa ne, sve legende koje sam ja čuo njemu su potpuno somnobolne, mislim, stvarno su legende. E, ispostavlja se da onda sam upoznao neke ljude koji su bili tu, kao pouzdani svedoci, ono, znaš, ono ljudi kojima veraš. Da. Pa su mi rekli, da, to je stvarno tako. Mislim. Kako je, jebate. E, sad gledaj. Čovjek je živo 4 života. E, ovaj prostor, da. U Rajići, ovaj, centar Beograda, Kalemegdan, napravili smo jedan parti prošle nedelje ovdje, koji je pulsirao, ono, kao, bilo je energije, ovako sa sve kablovima i sve. Ovdje će da bude taj studio, mali embrio, ludački, koji će eventualno, ako Bog da sreće, da bude taj embrio neki novog new wave-a, nekog, neke avangarde, totalne, ludila nekog umetnosti u svemu, verujem. I ja vidim samo njih
par koji će to da izburaju. Verujem. Gledaj sad ko nam dolazi. Pa jedino, ko nam dolazi. O Bože. Vidi sad ko nam dolazi. Lupusin. I sa novom kremom, čičko da se dobija. Lupusin fabula. Naravno, naravno, kao je reč, kako se reče. Da, treba da prvo zbazi. Fontanja, draga mi je. Znamo mamu. Ne, kako je mama, jeste vi ovih skoro? Pa dobro, da. Tako se priča u Beogradu. Pa, ja mogu nešto ti kažem. Da. Ja sam počašćen. Hvala vam do neba što ste ovde sad. Jer, pazi, samo ti kažem nešto. Vidi, vi ko mali pioniri. Čekaj, hvala mi se ove. Ej, dečko je napravio takav album da to više nema nigde. Ja sam poslao dve pesme mojim nekim ljudima u Dev Jamu, Universal, hip-hop kao branch. Čuli su dve stvari, ja kao da vidim da nisam, da mi nije pao slovo na uvo, da nisam slučajno pogrešio, razumiješ, da proverim. Automatski prevedite na engleski, šibamo. Gotovo je, i to radimo. I ja sam sad definitivno ono, zadojen idejom da ova dvojica ima da vode ovo što se zove kao kultura. I, veruj mi, on, ma kakva kultura ovo? Mislim, ne kultura. Ma se! Da, još samo da se dogovorimo oko nekih... Ali dobro... Da je društvo shvatilo. Da. A društvo je shvatio. Već i on zna nešto od moje famozne poezije. To sam zaustila da pitam. On je bio mnogo mali, ne može da se seće. Ne može da se seće. Ne iz tog vremena, ali definitivno kad je krenulo, kad smo krenuli da slušamo neku kao muziku, malo van Branka Kockice i to, dakle kad smo kao klinci krenuli, stasavamo, normalno da su tu bile, da je bilo razno raznih uticaja domaćih, pa između ostalih i kompozicije gospodina Bobana Petrovića. Bobana Zdravkovića. Bobana Zdravkovića. Šapke, šapke. Da smo potpuno bili fascinirani pesmom Kupatilo je shvatilo, zato što je to u stvari negde, verovatno... To je pre svega, to je pre paket aranžmana, to je pre New Wave-a, to je živo. A i uopšte ta muzika koja se tada furala, upotreba rovca i onako te produkcije basa i sve. I taj neki ono minici funkija nešto, ima ta himna Zvezdi nešto, pesma Zvezdi, ja sam grobar, pritom to je najbolja pesma Zvezdi koju sam... Samo ti viči šta ste i čekaju to od nešto to lupaju iz koncerti kola. Ne može pokoriti, mi smo branit jak, s tobom crvena zvezdo, ja sam jak. E, ali kad smo kod onog pre nego što se pojavio Oliver Mandić i onaj čuveni Beograd noću, bio je jedan fenomenalan show program koji se zvao Ružičasta žurka, ali tako? Ne, žurka, da. Nešto, da? Pa je to režirao Miša Vukobratović. A pazi, emisija na mesecu u Kanu digla prvu nagradu, 34 zemlje prodata. Ovo što ti imaš na videu, to je švedska verzija sa švedskim prevodom. I sa najpopularniji švedski program sa njihovim najpopularnijim spikerom i sa jugoslovenskom zastavom, tada jugoslovenskom zastavom, preko celog ekrana. To je bilo neko vreme gde sa Šveđanima nije bilo baš okej, jer su ubili ambasadora Rolovića tamo. I onda je kao tu bilo neko previranje nešto godinama posle toga i ovo je kao bio neki prvi moment gde su ono kao grunli jugoslovensku zastavu u tom momentu. Ljuski nivo trefa Boban Petrović. Ja sam Boban Petrović, rođen sam 1961. Inženjer sam organizacije rada i muzikom se bavim isključivo zbog toga što mi ona omogućava da izvršim jednu emisiju svojih osjećanja. Juice, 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 juice
bilo jedno od najnapornijih snimanja u čitavom serijalu koji traje gotovo 6 godina. Vidite, ti kažeš, ovo je tek početak. Idem, ja idem onako, baš stvarno idem onako, malo sam da ispisam sve ovo što se razpisam. Čekajte, Beogradu. Thank you.